Da nemaš 55 godina možda bi bio najbolji. Evo tebi ban. Ovdje sam sinoć dao jednu malu i samo je ovaj rad bio, gledaj. A ona se ljulja, rad. Ovaj rad je bio. Bravo, nisam upalio ovo za merenje pritiska. Ček da vidim chat samo šta kaže, da li sad je totalna priča. Da vidimo samo da li mislite da je ovo priča da ili ne. Da li mislite da je ovo priča da ili ne, iskreno. Čekaj, snima ovo! Au. Ej! Al ga tverkamo. Juče su me zabolela leđa brda. Ne rade kolena više. Ljudi, aj moment ozbiljnosti samo.